nervira li vas onaj nastavnik engleskog? Pa upišete za svaku sitnicu. Nikako ne mogu popraviti onu tricu. Ćao, cure. Ćao, Benjo. Nervira li tebe onaj nastavnik engleskog? Nervira i mene. Jaj, vidi ovog Benje je bogati. Joj, stvarno vidi vrata kako izgleda. Znaš šta moja nana kaže? Kaže da je on bolestan. Tvoja nana kaže? Znaš šta moja tetka kaže? Kaže da on sa nama ne treba nikako da ide ovdje u školu. Pa ne treba da ide kad je levat. Hej, ode do svojih drugara. Hajde. O, Benje, Jerane, šta ima? Evo ti kokica. Vidle vat. Jel to majke ti pojede, evo, još jedan. Može. Pogledajte šta rade Benje. E, stvarno su kreteni. Stvarno mi je žao Benje, on je tako dobar dječak. Vrijedan i talentovan. Stvarno bi bilo najbolje da im se neke stvari objasni. Najbolje bi bilo da ih prijavimo razred. Slažem se. Idemo. Izvolite, djeca, šta ste trebali? Dobar dan, razrednice. Možemo li porazgovarati? Izvolite, sjesti. Razrednice, došlo da vam kažemo da dječaci iz razreda opet izazivaju Benju. Ma ne mogu da vjerujem. Da, bacaju mu kokice i tjeraju ga da jede spoda. Da li je to istina, Sađida? Tako su okrutni. Toj djece neke stvari stvarno trebaju objasniti. Mi se svi trebamo uključiti da se djeci s posebnim potrebama pomogne i da se uključe u naše društvo. Ja ću na idućoj odjeljenskoj zajednici napraviti prezentaciju da se dječacima neke stvari objasni, a vi ćete mi u tome i pomoći. Stvarno je razumite super. Naravno da jeste. Da li čujete ovu muziku? Čujem, kao da dolazi iz one učionice. Hajmo pogledati. Benjo svira. I te kako svira. Danas ćemo djeci na času odjeljenske zajednice razgovarati o vašem pristupu prema drugovima i onome što ste jučer radili vašem drugu Benjaminu. Obzirom da ste vašem drugu Benjaminu, da ste ga maltretirali, da ste mu bacali kokice i tjerali ga da jede sa poda, pitat ćemo vas šta je to inkluzija. Amara, znaš li ti šta je inkluzija? Što ja nastavnice? Pa, inkluzija je... Pa ne znam šta je inkluzija. Alene, da čujem tebe. Infuzion se stavlja u ruku. Čuo je infuzija. Naravno, to nije tačan odgovor. Nije infuzija, nego inkluzija. Ajde, Edine, da čujemo tebe. Pa, ja danas neću više jesti kokice. Nasnice, mogu li ja? Izvoli, Benjamin. Inkluzija uključenje djece sa posebnim potrebama da zajedno odrastaju sa djecom koje nemaju posebne potrebe. Bravo, Benjamine. Znači, rek smo. Inkluzija je proces učenja i odgoja djece s posebnim potrebama zajedno sa djecom koja nemaju takve potrebe. Povodom današnjeg časa vaše drugarice su pripremile nešto što će pročitati i reći nam šta je autizam. Lejla, izvoli, izađi, pročitaj nam. Autizam ne poznaje društvene razlike. Bilo koja porodica može imati dijete s autizmom. Molim vas da imate to u vidu, da sutra i vaše dijete može biti dijete s autizmom. Pa, Lila, možeš se vratiti na mjesto. Nastavnice, ima još jedan stvar koju ne znate. Benjamin zna da svira. Benjamine, da li je to istina? Jeste. Možeš li nam nešto odsvirati? Mogu.
igram ovu igru 7 dana, ne mogu nikako da je pređem. Ja do 6. nivoa ne mogu dalje. Ja, Jarane, daj meni da ja probam. Šta ćeš ti, Bole? Ti nemaš ni telefona, a hoćeš da igraš igrice. Eto, nek ti imaš svoj život, ti snaj pamet. Ej. Evo muzičara. Šta hoćeš, Bole? Telefon! Daj, ba, čovjeku, telefon, vidjet ćeš da će prekucat. Aha, djevite. Prođe 6. Evo i 7. E, ja sam ti rekao. Jeso, kralju, prekucao si. Rekao sam. To, majstore, daj na bac. Sad smo raja.